Zahvaljujući donaciji Danskog saveta, porodica Branka Kenjića, raseljenog lica sa Kosova, koja sada živi u Mijatovcu, dobit će nov krov nad glavom. Donacija se sastoji u građevinskom materijalu, a veliku ulogu u celoj priči odigrao je komesarijat za izbjeglice u Ćupriji. Ja se zovem Kenjić Branko, ja sam raseljeno lice iz Metohije. Zahvaljujući ovoj donaciji dobio sam novi materijal za popravku nove kuće. Pošto ova nije bila komisija, odredili su da nije za stanovanje. Ja se donaciji zahvaljujem puno, a i ovome komšiluku ovde, a posebno mojim iz komšiluka se zahvaljujem, što su mi došli na ispomoć da mi pomognu, da bi izašao u roku što mi je Danski savet dao materijal. Imamo rok mjesec i po da završimo to, se nadamo do 15. oktobra da bude useljivo. U novoj kući živeće srećni ljudi, jer smo danas videli da domaćin ima prijatelje, neimare, koji zidaju da bi pomogli da se krov što pre postavi. Kao u stara vremena, ovo je jedna moba. Vi pomažete bez novčane nadoknade. Bez novčane nadoknade, jedno 5-6 dana, pa se menja drugo društvo, doći će drugi ljudi, tako da pomognemo čoveku malo da... Koliko jeste i vi od ozdo sa Kosova? Ja sam dole u Vranje, ali južni kraj baš nije. A zato ste vi tako solidarni? Pa mi se od kraja, južni kraj se pomaže, deda mi je to radio i tako. Pomagala se ta iz tradicija neka i to. Zato smo mi tu da mu pomožem malo, mislim, pošto u ovakvoj situaciji, drago nam je da ima svoj krov. Prema kriterijumima Danskog saveta, kuća treba da bude gotova do 15. oktobra. I naša ekipa tada će biti na licu mesta.